Ja sam Dejan, a ovo je 24 pitanja sa Dexom. Skroz je bilo spontano, znači kada sam pravio kanal 2010. Moje ime je inače Dejan, pa su me svi zvali Dex, a rock je zato što sam tada slušao rock muziku. Dex 99% ljudi. Počeo sam se baviti YouTube-om totalno iz zabave, iz šale, ništa, nikakav cilj nisam imao. Najdraži YouTuber, rekao bi David Dobrik. To što snima najzanimljiviji kontent na YouTube-u, sigurno. Ima i samo dva YouTubera iznad mene što se tiče broja subscribera, tako da samo njih dvojica. Zašto ne oba? Iskreno, ni u jednom momentu. Znači, od uvek sam radio i zabave, sada je došlo do svega, tako da ultra sam zadovoljan sa YouTube-om. Da ne odustajete, dosta je teško, ja sam posle 2,5 godine otprilike zapravo video neki proces, proces rasta, tako da samo ne odustajte. Radim jednostavno totalno drugačiji kontent i mislim da je to jednostavno razlog. Ne pratim ih toliko. Otprilike neka 3 sata. Smatram, ali to je skroz ok ukoliko dodaju nešto svoje i taj video totalno drugačije izgleda. Kada ne snimam, sam najčešće sa društvom. Iskreno, ne, zato što je to nešto što jednostavno volim, to ima sentimentalnu vrednost, tako da definitivno ne. Stvarno, 2 dana maks. Najdraže, možda će me neki sada hejtovati zato što vjerojatno misle Fortnite ili Minecraft, ali iskreno Minecraft, zato što sam to počeo i to mi je najjače. Me to se menja non stop, ako čujem jednu pesmu više od 10 puta, ne želim više nikada je čujem, tako da menja se svaki put. Jel može slika i jel može poz? Rado se sećam uspomene kada sam otišao kod jednog dečka koji je bio na terapiji, koji se nenormalno iznenadio kada me je video, tako da veliki pozdrav za njega oko ovog gleda. Iskreno ne, do sad ništa nije bilo loše, tako da veliki pozdrav za ceo Rock Fam, najjači smo. Na YouTube-u. Maldive, ako neko hoće da me povede sa njim, na Instagramu, @dexthrock. To je bilo to, hvala svima koji ste gledali do kraja, ostavite like i vidimo se u sledećem. Ćao!